Sve što je na školskom času nemoguće, ovde je izvodljivo. U Petnici se dobre ideje podstiču, znanje razmenjuje, a do rezultata se dolazi radom. Od biologije i hemije, preko arheologije i geologije do elektrotehnike, ovde talentovani tinejdžeri raspust provode u belim mantilima, radeći ono što ih interesuje. U školi kada smo, uvek je nekako ta barijera profesor-učenik, moramo da impersiramo, da se nekako odnosimo sa nekim poštovanjem, a daleko od toga da ovde ne postoje poštovanje između mentora i nas, naravno, da postoji, ali oni nama dođu kao neki drugari koje možemo sve, kao neki drugari sveznalice koje možemo sve da upitamo i oni imaju odgovor na sve, a mi samo prosto imamo tako gomilu pitanja. Idemo okolo i pitamo ih. I kad se vratiš u septembru u školu, kako ti onda izgleda škola u odnosu na leto provedeno u Petnici? Da. Malo mi je dosadno. Kao i za sve, da bi radili dobro, potrebno je ljubav prema tome, da upornost, istrajnost, odgovornost, želja da se nešto uradi. Iz čistog razloga što je to, sam znatiželjan prema biokemijskim znanostima i što se želim više angažirati u takvim znanostima, došao sam ovdje da bi više naučio. Mene interesuje da naučim nove stvari o tim mikrokontrolerima i elektronici, a isto tako volim i da se igram sa čamcima i sa igračkama na daljinsko upravljanje, tako da to je spoj lepog i korisnog. Imamo sistem. Na prvi pogled uslovi za rad su idealni. Evropska unija je u Petnicu uložila 6 miliona evra. Država, međutim, još nije dovoljno prepoznala njen potencijal. Politika ekstremne štednje u obrazovanju ugrožava kvalitet programa. Osjećamo tu neku nestabilnost i ne znamo šta nam je pametno raditi. Mislim, postajemo i glupi malo. Da li uopšte planirati nešto na duže staze ozbiljno ili se krpiti, improvizovati u hodu i čekati da se vreme promeni. S jedne strane, država vas jako podržava, da pomaže vam da se proširite, da se modernizujete. S druge strane, ukida vam sredstva za redovnu delatnost i nije nam jasno šta je cilj. Jaka motivacija, istraživački duh i želja za znanjem zajednički su svim petničarima. U protekle tri decenije preko 45.000 mladih ljudi prošlo je kroz ovu istraživačku stanicu i između ostalog naučilo da je znanje najbolja investicija. U klasičnom obrazovnom sistemu za sprovođenje novina iz oblasti nauke i tehnologije neophodne su godine. Petnica kao nezavisna organizacija nastala je da bi na te promene brzo reagovala.